On je hteo da ide na izboru u aprilu, pa je hteo da ide u junu. Što nije išao? Što nam nikad nije objasnio zašto je odustao od toga? Zašto nismo mi imali izbore u junu? Pisao, novine pisale, on rekao. On rekao tamo, imali su oni neki svoj kongres. Što to nije uradio? Koga je sprečio? Šta vi mislite? Koga je sprečio? Pa, sprečili su ga ljudi koji ga inače upravljaju. Kažem, ovaj nadzorni odbor koji postoji iznad njega. Znači, oni su mu očigledno rekli da to ne radi. E sada? E sada, ako su mu tad rekli da to ne radi, pa ne vidim razlog zašto mu ne bi rekli, pa dobro. Kaže, moramo. Biće izbori tamo april, maj. Pa ne možemo april, maj. Budu tamo u decembru sledećeg godina. Isto izborna godina. A pošto je Srbija već pristala, dakle, na posredovanje u tom, da kažem, rešavanju kosovskog problema, vidim da će da pristane i na ovo. Znači da ćemo mi imati na kraju razgovor opozicija Vučić. Između neki Mekalister, neka osoba koja će zapravo to da vodi, da koordinira, da vidi šta će biti s tim procesom.